Evo ti kod ovog 20.000 kao moje. Bude? Kaže, palim sa nešto po glavu, to su patike, ja tražim papuče. Pa imaš be papučke bre ovde brevo ti bre kod ovog bre. Papučke? Papučke brevo ti. Gde su papuče? Evo ti plave, evo ti dole bele. Ne bre, tako, imam crvene, reći ono, Jadranke, Rimlje. A kakva ti stvarno ta suknja što nosi? A suknja odra, sve da viš muda. Šta priča bre, evo. Pa i nije baš jeftino. Ne bre, one klasične papuče, nešto majka bije dete. A ne znam. Papuča bre, papuča na za dvorište, kao ti kaj, jao, papuče nije bilo. A dobro, znam na šta misliš. One što imaju kao kanap među prstima da nosiš one kao, znaš. Japanke. Japanke, Jadranke, Rimljanke, Afganistanke, kako hoćeš zovi. Nešto ono, bez veze, može ove cipele, ali su ženske 10.000, puj jebem lic. Pa bi mi dobro stavili neke štiklice. 5 žute za 250, ovo valja se kupi bre ovdje, sve kod ova pečuke. A ovo to ime stavim. Po $300, a $300, ma ništa po jedno neću kupiti. Pero šta hoćeš ti čovječe? Ma nisi ništa pisao. Soletu. Soleto. Sule imam. Softa. Što? Pero one bombone što si dobio, koliko ono vredi? Kakve bre bombone? Lizalice vredi, ja pa bombone. Bombone? Zajebate ga. Dule hoće da sisa, izgleda. Ovo je što je dobio Pero? Aha. Ma ništa opala mu cena. Da. Aha. Izvini što sam te udario, ali bio si u mojoj traku. Nisam bio životom mi. U moju traku sam bio. Onda sam ja išao u drugu traku. Batine, ajmo. Ja sam bio u svoju traku. Da, ja sam. Jeste vi ozbiljni momci? I udario sam te. Ja vidim udarim nekog. Kad vidim, ono ti. Ti hoćeš da konfiskuje Panameru. A ne. Ti voziš piću. Ništa, GPS lokator sad na auto da Ali zna gdje vozeš da... to sam mene napravio na isto. Sad smo isti. Da. Mi imamo Panameru. Isti smo. Kao da ste čali i sin. Iz prilike. Sad čikao Koni ide da vozi produkte. Ja sam na guranju monsterima. Ostali smo još nas trojice. Može da se malo jurimo po tih produkata, znaš, ja nemam šta da radim. Nabrao sam pečurke. Ja idem da lovim svinje. Ne, ja mi je puno, meni mi kombi. Mrzim me da počistim. Ti treba, brate, pomoć, hoćeš da idemo zajedno da rešavamo tu misiju. No, ja se mučiš, brate, idem lagano. Kako kažeš, brate, ja hoću da pomognem. Lagano. Evo, obilazim ovde dostave, ne bi li našao nešto. Šta tamo planiraš da nađeš na dostavu? Pa, brate, na dostavu uvek nađem torbu, nađem, brate, kante, jer tu... To možeš kod ovih dostavu, kazina. Evo, brate, našao sam 3 kože i vatromet. Kod kazine ima uvek nešto pobaca. Ta dostava ti je jača nego ona. Večeras, pa nisam se pripremio i otrošio sam se danas mnogo. Novu kuću. Pa nećeš da bacaš pare, nisi šejku, bičku mati. Ja zapalit ćemo komšije, isto ti dođe kao vatromet.
krene da puca kod njega struje da varniči. Da, čekamo samo kad se upali vatra i eto ga. Pa to ti kažem, šta mora da spremaš ti pare, zapališ kod komšije vatra, izgore oni pa će da puca tamo struju, sve ovo, ono, lagan si, Za žurku ti šta se brineš, evo taman Jolly i Pero su tu panduri uvijek će da dođe po njima, bit će žurka na veliku. Neko je stavio koža od lava, držao $800, what the fuck. Kupuj to odmah, bro. Jebati Ferrari 10 miliona, jebem ti. Šta je stavio bata unutra bombu? I 6x6 šta su, brati? Na autopijac. Jesu A. toliko? Koliko su, 3-5? 6, 5, 7. Ako oni medovi 1100 buras. Brate, jel ti treba za misiju? Evo na 7,5. tezga 1100 medova. Jebi. Koliko ima 7. komada? 1100 komad. Znam, ali koliko komada, kažem. 5-6 komada bilo. Pa kupi to sve, brate. Ali piše na tezgu medovi na veliko 1100 je stavio, ma nemam mesta kod sebe. Imam copetove su mi punjene. Mada od njega sam 20 uzeo. I sad Denestaj će kaže, poslao mi samo šalji pare na račun i račun nije rekao $1000, tako? Da. Evo, 1250 me dao, 1200. Po koliko da stavljamo sad ovi medovi? Po ništa, po $500 kuću. 1250 ovi prodaju. Ne znam koliko da stavimo, stavit ćemo po 2000, ajde ako se prodaju, uvijek se prodaju pić kao mater bar $1000. Marija Blaze, dobro, pečurke Marija. Ti niti na pičku pečurke, mrš skupo ovo. Marija Blaze, ko? Čekaj da podižem tezgu i da vidimo. Ako ideš do produkta kaži da li ima neka tura da... Hoću samo, brate, da vidim. Opa, formula na prodaju. Opa, koliko para? 3 miliona, ujebem ti. Nije mnogo. Nova. Prvi bre! Ali nemam 3 miliona. Mnogo je dule! Bre. Mnogo je! Daću ti ja moju za 3 miliona, ajde ako se sprema da vas 3 miliona, sad ti kažem. Dudi, a šta si mi rekao da dođem kod buvljaka? Još davno, već si me na autopijac. Aha, Sad ću da krenemo neki sad ako sam zapušten negdje. Čekaj ti, to za koliko si već uzeo? Imamo 2,5. Dva? 2,5! Možda dosta, Dobro. možda dosta, bro. Nađem neko za 3, ja ću da mu je prodam. Molim? Da. Ubij sve. Ma nisu. Eto, hvala puno. neću da izglomim. Na lomi bre. Glomim, moli, benzinom koli, koli pa zapali, da izgori sve. Znači vidimo koliko košta da je prodam na otpadu. Aj Ne sad možeš da dođeš da greškom. Greškom ti je prodaj pa ću te uzelim kod mene u klub. 275.000. Pa taman, to je dobra para, šta? Možda Pa prodaš. dobro. Prodata. Ću te uselim kod mene, ne brini se, nemaš... Jedino da ga useliš u Makedoniju, jedino. Pa, dobar je čovjek, možda ga uselim A ti mi plati neko kartu valjda. Šta treba? Da ti plati jedan pravac. Ja za karta lagano, bre. Ti kaži samo da znam da ti spremim šovu. Izvinite, čika policajcu. A, dobro. Braćo, gdje mi je čomi? Ko je, bre, taj? Ništa GSP.